Mali Vuk. Otkrića, smeh, argumenti, bilo da je u kući, u školi ili na izletu, Mali Vuk i njegovi drugari uče i odrastaju. Mali Vuk. Ultra Centar Galaktika u Delta Cityu za vas organizuje proslavu rođendana. Kefalica. Nova emisija na kanalu Mini Ultra. Kefalica. Dobrodošli u dečiji svet. Ultra Centar Galaktika u Delta Cityu za vas organizuje proslavu rođendana. Pepinoj porodici i među njenim prijateljima svako ponešto ume ili ne ume da uradi. Ali šta god da rade, svi zajedno se divno zabavljaju i svaka priča se završi zaraznim smejanjem. Prijatelj emisije Gumedići.